Sa nama je danas i Radovan Jokić ispred turističke organizacije Novog Sada. Radovane, recite nam vaše mišljenje o tome koliko je gastronomija u suštini bitna za razvoj turizma određene regije ili grada. Pa naravno da jeste, mislim, neću ništa jedan odgovor je tačan u svakom slučaju. Međutim, kako je učiniti da napravite bolju turističku ponudu, da vašu gastronomiju uobličite, da je dovedete na nivo, da ona zaista postane turistički proizvod, to je sad neko drugo pitanje, ona je bitna u svakom slučaju. Bitna je, pa vidite ovako, od onih nekakvih utisaka koje turiste ima, to je hrana je jedan od važnijih, znači kako onaj doživlje, prvi doživlje javnog prostora, razlozi i oni motivi zbog kojih je došao, ako je to, ne znam, bilo šta od teme, jel'a, hrana je na trećem mestu i smešta svakako, jel'a. I tako da je to jedan od bitnih, može da upotpunjuje, tako, onaj glavni turistički proizvod, ali ako pričamo o gastroturizmu, to je nešto sasvim drugo. Znači, to je specifičan turistički proizvod koji ima isključivo oblikovanje gastronomije kao turističkog proizvoda. Znači, ali ovde mi, u većini slučajeva ovde u Novom Sadu, ako o tome pričamo, govori se o nekakvoj pratećoj usluzi koja treba da upotpuni neke od turističkih proizvoda, kulturnog turizma, kongresnog turizma i tako dalje, i tako dalje. Ono što je negde sada i ovo što jako dobro, jel da se pokreću ta pitanja u javnosti i ono ima nekakve svoje još nus pojave, odnosno nekakve kolateralne koristi, jel da, to je svakako hrana kao aspekt zdravlja, mislim da malo mi kasnimo što se toga tiče, ali ono što je izuzetno aktualno, to je ono koliko hrana utiče na naše zdravlje, a i evo, ja sam po ovom drugom pitanju koliko utiče na turistički proizvod, međutim, povezano je jako i ogromna je zaista oblast koja nije regulisana, što je regulisana pre svega jednom iskrenom pravom motivacijom ka nečemu što je objektivno izuzetno važno po nekakav društveni život. Pod dva, postoje zaista neispunjeno dosta tih kolona zakonske regulative da bi se napravila nekakva sistematska, sređena, jel da, sistematski sređen nekakav sistem koji negde iz koga opet treba da proizađe identitet, a i to treba da proizađe iz nekakvog našeg, ma šta to bilo, identiteta. Mi jako slabo radimo na tome da uobličimo identitet i da ga pretvorimo u proizvod. Mi ga spominjemo, hvalimo se njim, međutim niko na kraju ne zna ni šta je to. Na kraju krajeva mi imamo problem kada hoćemo recimo da odemo u nekakvu nacionalnu kuhinju da posetimo, onda isto imate problem. Onda vidite da je to improvizacija, da je to često da su to samo segmenti nekakve tradicionalne kuhinje. Mi kad nam dođu gosti, onda mi se suočimo s problemima, u stvari kada hoćemo da ih odvedemo u nekakav nacionalni restoran, on se zove nacionalni restoran. Međutim, da je to ozbiljno uređeno, da je država kategorisala, da je napravila tu nekakvu, nije. Nemamo ni certifikate, još uvijek nismo definisali oblasti iz nacionalnih tih nekakvih zanimljivih resursa koje imamo. Znači, sa svim tim pojmama mi baratamo i geografsko poreklo i nacionalna kuhinja i domaći specijaliteti, međutim, sve to negde prepušteno stihijski pojedincima i onoliko koliko oni imaju interese i koliko imaju motiva da to rade. Nadam se da će ovakvi skupovi animirati nekakvu, ne samo širu društvenu javnost, nego će animirati ljude koji se bave time da je krajnje vreme da počnemo da se bavimo hranom. Ne da spominjemo i da se hvalimo njom, nego da se na jedan ozbiljan način posvetimo toj oblasti, kako zbog našeg zdravlja, tako i zbog nekakve koristi. Jer ovde zaista turisti imaju interesovanje za našu kuhinju i za to naše kulinarsko modelovanje, jel'a?
Samo je pitanje koliko je to jasna i pouzdana ponuda. Sad sam pokrenuo još jedno pitanje pouzdanosti. Mi zaista ne znamo šta jedemo. Zaista ne znamo šta je u toj hrani i odakle je ona. Kad dođete na pijacu, možda neko na kartonu napiše, ne znam, krompir iz Ivanjice. Ne, ti pojma, u stvari, čak i to što piše, niste sigurni da je to zaista ova zemlja porekla i da, ne znam, a šta je unutra, to sam Bog zna, porast, stravični porast bolesti, porast, negde se sad pročito ovde, da pre 50 godina do sada, nekoliko paralelnih istraživanja, nekoliko zemalja, recimo, smanjio se broj polne moći kod muškaraca, opao je 50% broj spermatozoida. To negde objašnjava i taj problem steriliteta, jel da, veštačke oplodnje, da ne govorimo zaista o ozbiljnim, teškim bolestima. Mislim, ozbiljno, jako važna oblast koja negde, kao da nemamo ne, još uvijek neko interesovanje, nego sve to tako hvalimo sa nečim što mi imamo i ne moramo ništa da radimo. Odnosno, da ne govorim toj oblasti čitoj kulturi ishrane i hrane, to je, mi smo skloni, naravno, kako smo skloni preterivanju, mitovima, ne znam, prežderavanju, onda nekoj vrsti i nebrige, jel da? A na kraju, tu smo šampioni. Nada da će sve biti u redu. Tu smo